Ćata mi to počelo. Da li to je s njima, ali čak se je s nama nekako. Nije, bo, to je s nama. Gledaj, da je bilo ono u Twinsi, bo. I da. Ali bi, ali nije da... Da, da, Đuska, da gumi, ja vedem će reni za jebaj, pa gledam koliko bi da letim.